Na moje veliko zadovoljstvo nama se pridružila Maja Raković, glavni odgovorni urednik Nacije radija ovoga puta jednim divnim povodom. Ja mislim da ćete taj povod, uslovno rečeno, moći da vidite uskoro i na vašim malim ekranima. Da, tako izgleda priznanje koje je naša Maja dobila. Pre svega, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam moji pošto smo se ovako našli ovim lepim povodom. Ja sam pre nekoliko dana došla iz Dubrovnika, tako da sa 20 stepeni došla sam malo u Beogradsku hladnoću, ali bilo je lepo osetiti to proleće koje je skoro mirisalo na leto na Stradunu i dobiti ovakvu nagradu. Da, em ste lepo uživali u lepom vremenu, em ste dobili divnu nagradu. Nagrada se, tačan naziv nagrade zapravo je stvaratelji za stoljeća, je li tako? Yes. Bili ste na kongresu gde je bilo, učestvovalo čak 20 zemalja, tako yes. Svi su se predstavljali, vi ste ih malo nekako šarmirali onime što ste imali da kažete, je li tako? Pa bilo je jako zanimljivo i meni je bilo veliko zadovoljstvo da budem tu zaista među predstavnicima najboljih preduzetnika iz cele jugoistočne Evrope i srednje Evrope, dakle iz 20 različitih zemalja, ali bilo mi je jako interesantno što su oni svi bili jako zainteresovani za moj posao, odnosno za mediji, za radio, što je dakle i meni dalo negde posebnu snagu. Svi su želi da se slikaju sa Naksi radijom i negde mi je bilo jako drago što oni svi znaju za Naksi radija. To je ona priča o tome kolika je mogućnost medije i moć radija koji se čuje sada posredstvom interneta, naravno, i preko Naksi digitala u celom svetu. I bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo. Znate, ja sam imala mogućnosti da tamo govorim, da predstavim naš poslovni model i kažem, svi su imali neku svoju priču, interesantnih ljudi je bilo mnogo, negde 20 njih koji su dobili ovu nagradu ili neku drugu sličnu nagradu, stvaratelji za stoljeća, to stvarno treba zaslužiti, bilo mi je drago zbog toga naravno, ali su svi oni imali, znate, uglavnom neke statistike, prikazivali su grafikone, svoje velike hale i tako dalje, a onda je došao neko, odnosno jako je sve im pričalo o mediji, o radiju i to je negde izazvalo veliko interesovanje. Ja sam zaista dobila jedan ogroman aplauz i to mi je bilo jako drago, a i njima očigledno prvi put da je neki mediji, odnosno radio, da je dobio takvu nagradu. I to Naksi radi. Eto, zamislite meni kako, koja je to sreća bila da znam da je eto, posle 23 godine postojanja Naksi radija dobio ovakvu međunarodnu nagradu. Znači, ovo je, pored ovih svih divnih nagrada koje sam dobila ovde i onako sam stvarno srećena zbog njih, sećate se Žene Zmaja i o tome smo pričali i hvala vam i na toj također promociji, ali sad je ovo jedna regionalna nagrada koja govori još o stepenici više, stvaratelji za stoljeća, Naksi radija, to je onako jedna lepa priča i zaista čoveku bude puno srce kada sve to čuje. Da, Majo, koliko vam je bilo, koliko je zapravo teško da u 15 minuta predstavite nešto što predstavlja vaš život na neki način sa te profesionalne strane? Pa vrlo teško, zato što Naksi radio je odavno prestao da bude samo radio. I onda tu treba predstaviti još mnogo stvari koje predstavlja Naksi. Eto, recimo Naksi Nacional, pa onda recimo kao najveća mreža u Srbiji radijska, pa onda Naksi Digital, o kome stvarno vredi pričati, pa onda neke velike stvari i radio koji je shopping radio, u svakom shopping centru imate opet, svako ima svoj Naksi radio. Onda na cijelu tu priču priča recimo o Naksi plaži koja je postala opet posebna priča o nečemu i onda Naksi palma, eto, za koju se sada spremamo kao jedina radijska nagrada u Srbiji, a koja treba da se dodeli svake godine najlepšoj pesmi i o tome odlučuju isključivo slušalci. Znate, ima tu mnogo stvari o kojima treba pričati, pa ne znam, o tom nekom lepom, oni očekuju stvari da čuju sve o tom poslovnom modelu, koji je opet interesantan vrlo, jer mi jesmo porodična firma, što je jako interesantno, jel da i moja deca rade tu, onda je vrlo zanimljivo, njima svima bilo da čuju kako sam ja napustila državni posao u saveznim institucijama i otišla u nešto što je bilo potpuno nepoznato, ali eto, zahvaljujući vjerovatno
verovatno gomila nekih lepih okolnosti, ali i nekoj upornosti, želji da se sazna nešto, da smo uspeli ovolike godine da trajemo i da stvarno budemo negde na samom vrhu. Ali znate, kada slušate sve te ljude koji govore o svom poslu i vi slušate negde najjače, eto, 300 najjačih, tako se i zove praktično ceo taj kongres i summit, onda čujete negde vrlo slične stvari kada govore. Svi govore o jednoj stvari o kojoj ja vrlo često govorim kada me pitaju šta mislite, šta je to što vodi ka uspehu, a to je u stvari osvajanje novih znanja. I svi insistiraju zaista na tome i to je ono što je za Naksi Radio uvek bilo najbitnije. Dakle, saznati, naučiti, što više naučiti, doneti iz nekih drugih zemalja, od najboljih učiti, od BBC-a, od engleskih radiostanica, američkih, nemačkih, sublimirati to znanje i stalno to znanje deliti sa svojim timom koji će zaista to umeti da pretvori u zlato. Tako da vidim da je to jedna stvar o kojoj svi govore. Naravno, govori se i o porodičnim firmama, što je negde opet interesantna priča zaista. Prvo imate jedno vreme u kojem se mnogi stvari odričete porodičnih i ne znam, deca nemaju dovoljno možda vremena sa mamom ili tako nešto. A onda posle dođete u situaciju da ta ista deca rada u vašoj firmi. I onda verovatno da negde koliko su vas možda kritikovali kad su bili mali, toliko možda da sada budu sretni. To neki osjećaj poverenja u firmi i slično. Tako da, eto, Naksi Radio je osvojio tu veliku nagradu i zaista je to moj ponos. A opet, s druge strane, bez i moje dece koja su sa mnom i bez jednog sjajnog tima koji uvek Naksi Radio ima od samog početka i znanja, ničega od toga sigurno ne bi bilo. Da, ja moram da se zahvalim što ste došli u emisiju za Beograd i podelili vaš uspeh sa našim gledalcima, a nekako smatramo da je vaš uspeh i naš uspeh, obzirom na to da zaista se trudimo da pratimo sve ono što se dešava, a vezano je za Naksi Radio. Eto, Majo, ja vam želim da osvojite još mnogo ovakvih i još boljih nagrada. Verujem da ćete uspeti u tome, obzirom na to koliko ste kvalitetni kao firma. Hvala vam puno. Dođe neko vreme u životu za rad, a onda dođe vreme i za nagrade. I za nagrade. Sad je vreme za nagrade. Sad je vreme za nagrade. Eto, ja se nadam da ćemo imati priliku da propratimo i Naksi Palmu i onoga ko bude osvojio od pevača iz regiona, od svih domaćih pesama. Pa eto, tu smo zajedno i naravno ja osjećam da ste vi deo naše ekipe i upravo je to lepa stvar. Hvala vam. Hvala i vama. Poštovani gledalci, gledamo reklame pa nastavljamo dalje.